Evo, pucam ovaj njegov. Ne znam što više damage-a, i tu imaš masina. Da, imam masinicu. O, da, ne. Evo te, šta je ovo postalo? Evo, kaj šta je? Pirati sa Kariba. Naciste sa Kariba. A sad ih ima. Šo? E, drop. O, dje. Znaš? Ajmo, nacisti. Nastavio sam prvi veliki komp. I bukvalno ovaj shot. To je na veći dvije hitar tim je koji bilo teško. Ali nije, treba hitlo je gledat. U post će vrlovatno biti fight sa njim. Udo vab. Uuuu. Okej. Povlačim sve što sam rekao. Ali izbjegavaju. Sad smo ušli u nacistički brod. Jako, jako, jako. Gdje ja? Uf, to nije jako, to je... To je šako preka. To je švajga. Ništa mu ni nisam skinuo dupli, treba u glavu. Jesu. Evo ga. Sabotaža. Sabotaža. Kaj eksplozija. Get out of there now!
naravno, uvek iskačemo bez problema. Skupka. Samo što tebi iskače tvoj, meni iskače moj. Pa da. A tvoj mi čeka. Mene tvoj čeka. Mene tvoj, a dobro. Pa ne, to je super. Bolje nego gledam u jednog lika u bojicu. Pa normalno da je to bolje. Mislim, ja nije bilo svi. U prošlom delovima su baš svi bili. Ali bilo je karakteri koji ni ne igraju. I sam ja ono ih četak. Pa mi je da bih pričao kad smo imali neki 12 tenis godina. Ja sam sanio kako igramo Sniper Elite. Znači Zombie Army 2. I tad nije ni postojao. Jest? Nije, to je 14. izašlo. A pa dobro, ti godine, te godine. Mislim da je 13. izašao. Kad sam ja imao onaj užasan net. Ja čekao se skine, znači Zombie Army 2. I skinem ga. Čekaj, ajde istražimo ovdje što ima, ima sigurno nešto. Ja i ti smo se tada onako družili. Da. Jedno sam ja sanjao. Znaš ona misija na mostu. Dvojici. S mostom onim, prva misija. A, znam. E, to sam sam... Evo ga, upgrade kit. Gde? Ođe kod mene. A si bio gore ili desno? Gore, gore. E, tu sad, uz te merdevine. Merdevinen. Evo ga. E, to. Što smo oboje stisli na dole da idemo da se digu. Da, ali navik. Novik. A jes dobro igre, jebi. Što je ovo kraj igre, da mi se onako srećno. Da će go sam tkića. Sad ćemo na Saki. U, sad ide. Ovo je drugi deo broda. Ježi od ovoga. Pošli mogu. Čekamo da ovi naši baca drop. Ja, suicideri. Veš. Sad ćemo sad. A moja opisa ljubija, jel! Pobjegao sam. Diži. Što iz dupeta izvadi ovo jebate? Možeš roze da pobjegneš iz roze. Švajger! A, stupić. Ubio sam. Da. Jebate, speed. Uzmi ovo rešetalo. Gdje? Upaš. Sad će dupe. Još je odupiti. Ne, ovdje je. Jakov sistem. Lupe je tamo gdje smo mi. U datom trenutku. Da, je slušao šta je kao. Beš.
A ja bo ovo sad ne može biti. Ajde. Daš. Bum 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 šakalaka bum bum. Ujebota šta je ovo bilo? Možeš se dići. A ti je živ. S ti možeš dići. Ja sam. Kurac. Znaš šta je to bilo? U glava jebota. Ulebem ti glave, ali su odvjetno. Lomi. Oni se kivali. Ja ću glavu. Plaču. Ovo je večer na školi. Eto je. Ne znaš? Šta to? Večer na školi kleče mršave glave. Bijemo se gospodinom. Pa trebalo bi mi valjda ovo kraj. Nije, nije. Pa quest onda ima peti deo. Da. Evo ga gospodin. Ovdje može da budu. E, ovdje može koji da se buči. Šta ih je? Ubi ga jebote. Šta je to ovdje na skoč 100? Ovdje moramo stojiti. Koliko si ti? Ja sam bil to. 92. Aj, ubi. 94. Stotka. Zabio ti okej. Evo mi se samo pijak. 127. Ok, sti. Još nismo ni uzeli ovo govno od oružja što nam je bacio. A, moraš ga s ovim. Iiii.
evo ga ono iz prošlog dela. Ja ću pak tamo. Sekunistička zvezda. Ovaj karakter ga šiba tako. To bi je s artifaktom. Da. Pogledaj. Kako dobe kad cena. Uš mi zarije, vrate. To palo. Rica nema glavu. Nema. E sad su sjebali nešto. Ok, zombija. Da. Da sad, mislim dok se petog djela. Jebi ga, povratili su Hiću, ali ne za dugo. Sad je trebalo Mussolini. Pa mislim, nije kraj, ne znaš što nije kraj. Što? Jel si je nastavak? Pa da. Znači još i Hitler. Hitler možda jeste nastradao, ali... Ali nije nastradao. Skamer. Vidi tebe iz. Vidim ja tebe iz. Što smo krvavi. E, ajko krvavice. What the fuck Berlin? Če da im? Nije, ovo je Rim. Pa znam. Mislim nije Rim, ne znam šta je ovo. To je beba. Svaka čast, prođe smo.